i to sa 20 i koliko sam otvorio, 24 godine. 24 godine sam ja imao svoju firmu. Sa 20 ili 21 godinom sam živio sam, imao sam sve svoje sam. Tako da stvarno da mene takvi komentari dotiču, ljudi, hvala vam, samo vi pišite komentare ružne i trudite se mene uvrijediti, a u stvari vi meni samo radite posao, jer mi dižete društvene mreže umjesto da odete na profil nekoga koga gotivite i njemu pišete, pa ćete njemu dignuti onda sve, a meni tu dižete, a mrzite me, pa ne znam šta radiš onda. Moj savjet vam je, slobodno odite na profil kog gotivite i pišite njemu, jer onda s time ga gurate i potičete. A meni kojeg ne volite nemojte, jer mi dižete engagement i tako dalje. Eto. Moram da popiti. Ništa. Pa mogu pisat, ali ja ne smijem reći. Dobar sam s Petrom, Pedar je kralj. By the way, znaš koliko će vam se mišljenje promijeniti do kraja? O pola, cura. Pozdrav, Anči. Zato što stvarno je bilo svega. U stvari tek sad na Voju kreće. Zapravo. Ko je moj pijel? Ali ima nekada da zapela za oko. Nisam vidio. Na speed dateu. Na speed dateu, čekaj da se sjetim. Bilo ih je par. Bilo ih je par, stvarno. Evo viš kako ljubav širi. Ali ne trošit novce bez želja. Ali dobar je, ja ne znam to koliko šta. Ličniš napričam ovo. Imao sam negdje, ali nemam ga više.
kad se sve završilo, čekaj. Joj, ko će sad? Joj. Evo. Vidio sam jedan komentar, ali ne vrem da naći više. Dobila je, možeš maknut komentar. Ovo sve prihvaćam. Men. Ak ja ne uhvatim, kad se Stefan Milinković, bravo za pitanje. Kad se sve završilo, šta si o sebi naučio nakon ovog iskustva? Našao sam komentar taj. Puno. Stvarno sam puno naučio jer realno kroz taj show, koliko god je to neki reality show i to je sve stvarnost, ali tu stvarno živiš 2 mjeseca i to je stvarnost u drugim okolnostima. I na kraju o sebi sam naučio da prvenstveno trebam biti strpljiv, da ne mogu vjerovat realno nikome i to jest mogu vjerat nekome, ali to je jako mali broj ljudi. Dapače, kad sam izašao van sam čuo da neki ljudi za koje sam ja mislio da smo jako bliski pričaju o meni neke stvari, tako da pazite šta pričate i pazite ko vam je prijatelj. I tamo sam naučio možda čak i što meni treba od cure u životu. I dobro sam se skoncentrirao na to. U početku mi je bila malo zezancija, ali sad kako je išlo sve dalje nije mi više bila zezancija i definitivno skoncentrirao sam se, pogotovo nakon što sam vidio kako cure i šta pričaju i rade iza leđa. I međusobno i meni i Petru. I ja to ne volim i ne želim takvu osobu blizu sebe, a pogotovo ne da mi bude cura. I ne bi to nikom savjetovao, samo problem u životu. Kako se zove brand? Choose. Na Instagramu ti je CHOOSE SLO. I tamo imaš link za web shop i sve. Ja mi šime da sve. A je. Ne znam kako se biramo, moraš pitat RTL. Ne znam. Šta pitaju ljudi da se može gledati bez pretplate osim na RTL? A mislim da ne. Mislim da možeš 6-7 eura je za Vojo i onda tam gledaš tam gledaš unaprijed tjedan dana, a što se tiče ovog drugog, da li bez pretplate možeš tako, mislim da ne. Pa se može, ja bih gledao. Ja bih gledao cijeli dan, mene užasno zanima.
Ja nikog nisam u šovu ponizio, ne boj se.